Prema rečima Marine Urošević, sekretara Crvenog krsta Aranđelovca, sutra je još jedna u nizu akcija dobrovoljnog davanja krvi. Sutra je akcija dobrovoljnog davanja krvi u vremenu od 9:30 do 15 časova. U mesecu julu je predviđeno da akcija bude 12. juna i 26. juna. To je ono kao što smo objavljivali, druga i četvrta nedelja u mesecu, utorak. Institut za transfuziju krvi iz Beograda dolazi da prikuplja krv, dobit će dobrovoljni davaoci krvi SMS poruke od strane instituta. Neke poruke ćemo i mi iz Crvenog krsta da pošaljemo, plakate su izlepljene u gradu, evo i preko vaše televizije da najavimo da svi oni koji mogu i žele da dođu i da se odazovu, znači akciji dobrovoljnog davanja krvi. Vrlo je bitno jer je, da kažem, alarmantno stanje što se tiče rezervi krvi. Naravno, krvi će uvek biti za hitne situacije, ali po informacijama koje imam, dolazi do odlaganja pojedinih operacija usled nedostatka krvi. Imali smo i nekoliko ovde situacija da se naši građani, ako je reč o operaciji u Beogradu, dolaze, mole za pomoć, kako da im pomognemo. Zato bi trebalo, znači, da naše akcije još budu uspešnije, da ne bi dolazili u takve situacije. Kako su se Aranđelovčani pokazali, kakve su bile protekle akcije? Pa evo, do sada je neki prosek negde 40 do 45. Očekivanja su od naše opštine da bude po akciji dobrovoljnog davanja krvi oko 60 jedinica krvi. Taj nivo još uvek nismo dostigli. Mislimo da nije lako, ovo je jedan, da kažem, prelazni period, da znate sve što se u životu, ono što se menja ili što je početak, treba da prođe jedno određeno vreme. Mislim da bi trebalo da budu i akcije sa većim brojem jedinica krvi, pogotovo sad ide letnji raspust za decu, sezona godišnjih odmora. Šta da kažem, vidjet ćemo, ali i da ostane ovako solidno je, ali trebalo bi da bude još bolje. Ja samo mogu da kažem da kada smo prešli sad na ovaj način rada, da akcije su organizovane samo u našem gradu, se krv može dati kada Crveni krst organizuje akciju, da je finansijski to podržano iz budžeta lokalne samouprave. Uzeli smo u obzir sve akcije koje će se organizovati do kraja godine i za to organizovanje akcija i za posluženje, za materijalne troškove, odobreno 185.000 dinara. Evo, pre neki dan je isto odluka opštinskog veća da se odobre financijska sredstva za kupovinu majica kao mali znak pažnje za dobrovoljne davaoce krvi za datu krv i tako. Bez toga stvarno ne bismo mogli da kažemo ovako, da uspešno radimo i rekla bih još da u toku ove nedelje, tačnije 14. juna, obeležavamo Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Toga dana ćemo pozvati organizaciju Crvenog krsta višestruke davaoce, oni koji su dali krv 35, 50, 75 i 100 puta krv. Po našoj evidenciji to je 30 dobitnika priznanja. Od tih 30, 28 je muškaraca i dve žene. Prijem će biti u našem novom objektu Crvenog krsta. Obezbeđeni su, znači, i pokloni i spremit ćemo jedan prigodan ručak. Ja bih ovom prilikom samo rekla da oslonili smo se na našu evidenciju. Mi sada imamo situaciju ako naši građani idu da daju krv nekada i u Kragujevac ili u neki drugi grad, mi to nemamo u našoj bazi podataka, iz tog razloga može da se desi i da nam ova evidencija nije 100% tačna, ali molim naše sugrađane, one koji su, eto, to dali 35, 50, 75 ili 100 puta krva, nismo ih pozvali da dođu da prime priznanje, mogu doći do naše organizacije Crvenog krsta i uvidimo u knjižicu, mi ćemo
ispraviti taj podatak i uzet ćemo to u obzir. Eto, pozivam još jednom dobrovoljne davaoce krvi da se odazovu o ovoj akciji koja je sutra, a oni koji to ne mogu, mogu 26. juna isto u našim prostorijama. Koliko se mladi uključuju u ovakve akcije? Pa slušajte, nama su mladi najviše zastupljeni kada su akcije u srednjim školama, ono, kada su punoletni i tako. E, posle oni nastavljaju, ako odu negde na stranu u okviru fakulteta svojih i tako, oni koji nisu upisali studije dolaze ovde, ali su najmasovnije zastupljeni u akcijama koje se organizuju u srednjim školama, to će biti sad na jesen.